Uf, juče baš bio buran dan. Juče počela Sinergija 17 konferencija, traje i danas, ja vam se javljam već danas putem ovog vloga, iako sam planirao možda sve ovde snijem na kraju, ali pošto je bilo toliko uzbudljivo, ja sam ipak želeo da napravim vlog koji će pokriti taj prvi dan. Naravno, ja sam iz Kragujevca, za one koje ne znaju, a Sinergija u Beogradu, tako da je cela ta moja poseta konferenciji bila onako malo, onako više burna nego što bi trebalo da bude, jer dok se smestim, dok dođem, znači ludilo, u putu samo, morao sam da ustanem bukvalno u negde oko 6 i nešto ujutru, da bi stigao na vreme na konferenciju, želeo sam da stignem na vreme, naravno nisam morao, ali želeo sam. I taj put, taj smeštaj, znači da se čekiram u hotelu, mislim sve to, bukvalno i žurka o kojoj ću posle da vam pričam, sve to nekako zaokružilo jučerašnji dan kao jako uzbudljiv dan. Jako mnogo predavanje je bilo na Sinergiji, ja sad neću baš o svemu da pričam, imat ćete članak kojim ću pokriti o čemu se sve pričalo. Ali evo, ja ću reći da sam bio na sesiji, odnosno predavanju za Microsoft HoloLens i VR uređajima i uopšte njihovi platformi koji su lansirali Mixed Reality sad ovim poslednjom nadogradnjom. Mogu samo da vam kažem da sam oduševljen kako HoloLens funkcioniše i VR je super stvarno, ali VR ništa novo u suštini, dosta njih već rade to i dosta njih to dobro radi. Probao sam HTC-ov Vive isto, oduševio sam se. Iako nisam bio neko ko voli previše VR i uopšte ko neko ko razmišlja na taj način da će VR pokoriti svet, ali kada sam probao, bio sam malo skeptičan, kada sam probao stvarno sam se oduševio i promenilo mi je totalno pogled na celu tu priču, tako da sam oduševljen, to da podvučem liniju. Dakle, probao sam taj HTC Vive, pa sam onda otišao na konferenciju, umeđu vremenu sam imao prilike to da probam i kad sam otišao na predavanje za HoloLens, oduševio sam se bukvalno tim HoloLensom, a ne VR-om, koji oni imaju, zato što potpuno nezavisno funkcioniše od računara, dakle, uopšte nije bitno da li je vaš računar moćan ili ne, jer HoloLens je plug and play, što bi rekli. Ima sopstvene procesore, ima znači ceo taj računarčić mali ima u okviru tog helmeta, znači u okviru tog, nije helmeta, nego naočara tih, da, kako bi to nazvao. Tako da, to je jedna stvar. Druga stvar, koristi preko 6 kamera kako bi definisao gde se nalazite, kako bi te holograme jednostavno pozicionirao ispred vas kako treba. Ima kao jedna mala providna pločica putem koje se emituju ti hologrami i vi kada gledate kroz tu pločicu imate utisak da je to u 3D prostoru. Gesturama ruku se pokreću neke funkcije i opcije, Windows je baš pominjao kako je prilagodio mnoge svoje aplikacije da rade i u VR-u i u HoloLensu, znači tom, da kažem, augmented reality. HoloLens je za izmenjenu realnost, znači ne za virtualnu, nego za izmenjenu. Znači, vidite ono što biste obično videli, eto, uz neke holograme koji mogu da budu stvarno impresivni. Šta je isto zanimljivo za HoloLens? Zanimljivo je to što možete da, recimo, za svoj prostor neki, recimo svoju sobu, da definišite neke holograme u smislu opcije, funkcije, čak i nešto dekorativno, i to će vam stojati svaki put kada pokrenete HoloLens, znači to će biti tu gde ste već postavili. Mnogo toga zapravo zanimljivog ima da vam pričam o HoloLensu, ali to ću isto u članku, jer ne bi da ovaj video bude predugačak. Već sam se tu oduševio, naravno, Sinergijom, jer ovo je moje prva poseta ovoj konferenciji. I stvarno, organizacija je sjajna, ogromna je inače konferencija i sve nekako
za mene nezamislivo organizovati, znači, stvarno, pretpostavljam da su se ljudi izlomili oko svega toga, ali mislim, to je druga priča. Posle sam prisustvovao sesiji IoT device, znači, i u sve se meša. Znači, kako IoT uopšte funkcioniše, kako neko ko želi da koristi, kako neko ko želi da neku svoju ideju implementira u IoT, kako da neko prebaci poslovanje sa analognog, da kažemo, biznisa u digitalno. I tu sam zapravo isto dosta korisnih informacija saznao kako uopšte funkcioniše taj ekosistem IoT-a kod nas trenutno. IoT u sve se meša, pa i u pivo, tako su naslovili predavanje, je bilo između ostalog i poslednje predavanje na Sinergiji za jučerašnji dan, tako da sam nakon toga otišao u hotel, sredio se i uputio na žurku koju Sinergija organizuje za sve određene posetioce konferencije. Naravno, kao i uvek, ja se na svakoj žurci super provedem, nemam problem sa tim uopšte, ali uvek uključim se uvek live i prenesem vam malo delić atmosfere, često vidite kako izgledaju te žurkice koje velike korporacije organizuju, kao što su HTC, Huawei, ne znam, evo sad Sinergija, odnosno Microsoft, čisto da virnete u celo to dešavanje. Naravno, ja ću napraviti video koji će to sve pokriti onako u roku 2-3 minuta, ceo taj jučerašnji dan, koji je bio, napominjem još jednom, jako buran. Nakon žurke sam se vratio u hotel, legao da spavam, probudio se i evo sam ovde sad sa vama, pričam vam o jučerašnjem danu i da vam napomenem par stvari, a to je da je današnji dan podjednako uzbudljiv i zanimljiv. Prve dve sesije, odnosno prva ta dva termina kada se održavaju predavanja sam preskočio da bi odradio ovaj video, jer inače u tom nekom terminu se ne dešava ništa što mene konkretno interesuje. Međutim, trebalo bi negde oko, samo da vidim, negde oko 12 sati da bude, nove mogućnosti Office 365 alata putem Samsung DeX-a. Znači, to je jako zanimljiva tema, nešto što mene interesuje, to ću da posjetim, o tome ću isto da vam pišem. Nakon toga ima još nekoliko sesija koje su za mene zanimljive i koje ću posjetiti. I naravno u nekom narednom videu pokriti današnji dan. Nadam se da vam ovaj vlog bio zanimljiv, generalno ne radim vlogove, ali eto, možda je celo ovo dešavanje prikladno više za vlog nego za neki konkretan prilog. Ako vam se dopao video, lajkujte, ako imate neko pitanje, slobodno postavite, ja ću se potruditi da vam što pre odgovorim, i ako imate neko tehničko pitanje vezano za to, konkretno šta se dešavalo, neka informacija da vam je potrebna, isto postavite pitanje, ja ću se potruditi stvarno da vam dobavim tu informaciju ukoliko je nema. Do sledećeg videa, pozdrav!